poštovane kolege odbornici, predsjedništvo, reklamiram povredu člana 142. Pravo odbornika je da bude stalno redovno obaveštavan o pitanjima od uticaja za vršenje odborničke dužnosti. Da ne citiram dalje ovaj član 142, dakle ovaj prvi stav tog člana je vrlo jasan. Dakle, kada postoji ozbiljna osnova da se reklamira povreda poslovnika, odnosno bilo kog člana poslovnika, to je izuzetno opravdano i svakako da i predsjednik i uopšte svi prisutni odbornici, a i oni koji prisutuju kao gosti, treba da prihvate to kao konstruktivan rad. Međutim, u slučaju odbornika koji je izneo činjenicu da ne pripada više nekoj grupi, odborničkoj grupi, je svakako opravdano i to je njegovo pravo. Dakle, postoje dva načina. Jedan način, dakle, to je njegova obaveza, bez obzira odakle on izlazi, da u pismenoj formi obavesti predsjednika Skupštine. Ako to ne učini, onda usmeno, da jer ima pravo na to. Dakle, kako bismo mi drugačije, zamislite da ne obaveštavamo predsjednika Skupštine o tome koji je zadužen da vodi, jel tako, ovu instituciju, kako bismo znali ko kome pripada? Doduši, ovako se manje više ne zna, ali nije ni bitno. Dakle, odbornici koji žele da učestvuju u diskusijama, koji hoće da se pozivaju na poslovnik, dakle, pre svega treba da dobro protumače taj poslovnik, da ne bi gubili vreme. Imamo zaista mnogo prečih posla danas, pre svega oko ovog izveštaja koji se tiče poplava u mesnim zajednicama Reoci, Veliki Crljen i Junkovac. Tako da smatram da, predsjedniče, ne bi trebalo da se dozvoli. Dakle, ako je reč o zapisniku, vi treba da prekinete, jer vi ste u suštini prekršili ovaj član poslovnika koji ja sada reklamiram. Jeste vi dozvolili da odbornik govori o zapisniku, a zna se kako se, u kojoj se formi dostavljaju primedbe. Ako bi odbornik i imao nameru da tako nešto uradi, a da se poziva na poslovnik, to je isključivo član 103 poslovnika. Dakle, nikako 81. U članu 81 stoji da svaki odbornik, član veća, pa svi ovi ostali gosti imaju pravo da uzmu reč. A 103 je decidan po pitanju procedure same, dakle šta treba da se čini zapisnik. Ako to ne bude u zapisniku, vi ste tim prekršili taj član 103. Tako da smatram da ovo do sada nije bilo konstruktivno, ne mora Skupština da se izjašnjava po pitanju povrede ovog člana poslovnika, ali molim vas da do buduće povedete računa tom. Hvala. Niste iskoristili vreme. Osim poslovnika ponese. Poštovane kolege odbornici, poštovano predsjedništvo, predložio sam 12 dopuna dnevnog reda za ovu 21. sednicu. Ali pre nego što krenem sa obrazlaganjem, da se osvrnem, nadam se da vam to neće smetati. Gospod Knježević, vi ste verovatno ponešeni tim što ste dugogodišnji, da kažem, gradski funkcioner, dakle vi niste postali član gradskog veća, već veća gradske opštine Lazarevac. E, to je bitna razlika, jer će građani, pošto Kolubara Pres prenosi direktno ovu sednicu, da se ne zbune. Dakle, vi ste član opštinskog veća. Predložio sam da se kao četvrta, dakle, ove predložene tačke dnevnog reda, prema mom shvatanju, dakle, treba da budu na dnevnom redu. Pre svega ti izveštaji, oni su ograničeni vremenom, moraju biti na dnevnom redu Skupštine. Sami znate da smo mi to tražili na prethodnim sednicama i tu ništa nema sporno. Ovaj izveštaj koji je predat, takođe je
dragocen, on nema nikakvu formu, ali je dragocen i zato nisam, da kažem, predlagao izmene dnevnog reda, već samo dopunu. Dakle, da se kao četvrta tačka dnevnog reda uvrsti stanje javne rasvete, pored uvođenja određenih mera za umanjenje potrošnje električne energije, i dalje se u većini mestnih zajednica vrše isključenja posle ponoći, odnosno iza ponoći, kako god. Prosto je neshvatljivo da javna rasveta u našoj opštini bude u ovakvom stanju. Dakle, nevezano za ovo, što je očigledno problem, a obrazložit ću vam i zašto, postoji još jedan problem koji je evidentan, dakle, to svi mi vidimo, vide svi građani. Dakle, ako kap kiše padne u Lazarevcu, u većini naselja se isključuje električna energija. Dakle, to nikada nije bilo. I kada je sneg dostizao visinu od, ne znam, možda čak i preko metra, električna energija se nije isključivala ovako intenzivno kako je to, kakav je slučaj danas. Kad kažem danas, mislim na prethodnih nekoliko meseci i pretpostavljam da će to trajati, da tako, ko zna koliko, ukoliko se ne uđe u ozbiljnu diskusiju po pitanju pre svega te problematike, da se pre svega utvrdi dijagnoza, dakle šta je problem, i da se onda pristupi tom problemu. E sada, ovo isključenje posle ponoći je potpuno besmisleno. Ono je imalo smisla onda kada opština nije imala na raspolaganju drugi vid mogućnosti uštede električne energije javne rasvete. Dakle, između 60 i 80 miliona pre isključenja tog režima, dakle, da se javna rasveta u prigradskim mesnim zajednicama isključuje od ponoći do 5 ujutru ili tako nešto. Dakle, postoje dva režima, letnji i zimski. Sad ne znam da li je tačno od ponoći do 5 ujutru i do 5:30, nije bitno kad se uključuje zbog onih ljudi. Sad to nema potrebe u letnji period, ali u zimskom periodu je obaveza da se ponovo uključi, zato što ljudi moraju na posao usled raznih vremenskih neprilika. I to je, da kažem, u tom kratkom vremenskom periodu možda bilo i dobro rešenje. Sada, kada je se uveo sistem, on je se uveo pre 2,5 godine, da se napon niveliše, dakle da se napon kontroliše i da kroz taj projekat se uštedi najmanje 25% električne energije. Dakle, sada govorim samo o javnoj rasvjeti. E sada, dve stvari su bitne oko toga. Možda to nije zaživjelo još uvijek. Automatski se postavlja pitanje zašto. Vrednost tog projekta je 45 miliona dinara. Nije 45 hiljada dinara, nego 45 miliona. Ja se nadam da ćemo to kroz izveštaj direkcije, pogledat ćemo kasnije materijal, nisam stigao da se vidi kako ide ta otplata. Ja mislim da je 5 godina, ako se ne varam, rok da se ukupan iznos tog projekta, da kažem, koji je implementiran, isplati. Ali on odmah stupio na snagu. I ako vi sad nivelišete napon, i ako taj sistem zaista funkcioniše, vi uštedite 25%. Čemu onda noćna isključenja? Ta noćna isključenja i onda kad su bila svrsishodna, kad su pravila ozbiljno pomenjena. Dakle, to treba preispitati. Videti sa policijskom stanicom, videti sa svim ostalim, da kažem, institucijama koje po prirodi svog posla moraju i noću da rade. Dakle, hitna služba, policija, vatrogasci, tako dalje i tako dalje. Koliko njima otežava to posao, prigradski mesni zajednica, gde su putevi drastično lošiji u odnosu na puteve u centru grada, a sa druge strane, koliko je ugrožena, i što je najvažnije, bezbednost tih ljudi koji žive tamo.
Šta sad, vi ste uveli policijski čas, jel? Znači, do 12 završi, čekaj bre, znam. Predsjedniče, da ste me slušali. E, dobro, dakle, ja sam rekao, u jednom kratkom periodu to je bilo svrsishodno. Sada više nije, zato što svaka merna grupa ima instrument koja kontroliše, odnosno niveliše napon. I tako smanjuje potrošnju. Pa niste realizovali taj projekat. Ne znam, to mora se preispite. Odlično, vi ste sad mi dali šlagor da se na narednoj sednici pozabavim tim. Dakle, vi morate da to pitanje rešite. Uzmite izveštaj samo iz policijske stanice da vidite koliko je uvećan broj provala i svega ostalo. Dakle, plan je bio da to traje 2, 3, 4, najviše 6 meseci. A evo, prošlo je 2,5 godine. Dakle, taj ugovor je podosto, ta javna nabavka oko uštede električne energije je sprovedena 2012. ili 11. godine. 12. Pa kako ne? A dobro, 2012. mene. Nisam bio zadužen. A nisam bio zadužen? Dobro, vidim da... Ja, pogledajte kakva je situacija. Ovdje znam samo predsjednik opštine sluša. Ovi iz direkcije ne slušaju, odbornici ne slušaju, dakle to je... Molim, predsjednik skupštine, tako je. Šta kažeš? Moraš biti zanimljiviji. A jeli? Jel, potrudit ću se zbog tebe, ako ne zbog vas stali, da budem zanimljiviji. Pa da. Dakle, to pitanje treba da se reši, bez obzira koga je uveo, da li ga je uveo i tako dalje i tako dalje. Sljedeći predlog da se kao peta tačka dnevnog reda uvrsti informacije o stanovima sa kojima raspolaže opština. Nekoliko puta sam zahtevao preko Saveta za borbu protiv korupcije da se ovo pitanje procesuira. Čak i u prethodnom mandatu je u 2-3 navrata rađeno na tom pitanju u smislu da se informacije dostavljaju najvišim organima, veću u određenim službama koje su se bavile tim pitanjem. Savet za borbu protiv korupcije, to znate, nebrojno puta sam pomenuo, uopšte ne postoji, ne funkcioniše. I nema ko da se bavi. U prethodnom sazivu smo imali Matijaševića koji je koliko toliko forsirao priču, više je bio vezan za one pronevere, u vezi sa proneverama u Kolubari, vezi između opštine i Kolubare, spornim ugovorima, da li mašine treba da rade u nekom manastiru 300 km od naše opštine i da rade u drugim opštinama i tako dalje i tako dalje. Što je takođe bitno, ali nisu se bavili ovim pitanjem. Dakle, dobro bi bilo da se pročešlja. Ima tu mnogo spornih, da kažem, stanova koji su dati na raspolaganje opštini, a da su pritom na izuzetno čudan način dodeljeni. Dakle, da u nekoj firmi upravni odbor donese odluku da se nekom tamo dodeli taj stan, pa potom da direktor firme također napiše da se taj stan dodeljuje, ili tako, nekom od zaposlenih, nekom verovatno komu je posebno drag. Zašto ovo pitanje? Pa zato što je veliki broj ljudi koji nema krov nad glavom. Jednim delom svojom krivicom. Dakle, mi svi svojim rođenjem imamo podjednak status. I svako od nas treba da teži ka tome da se te neke osnovne potrebe reši. Međutim, vidite u kakvoj situaciji mi živimo, da prosto nekada bude teško i onima koji su na poziciji. Meni je besmisleno da su načelnici upravi, to treba da preispitate, iznosili vodu koja je namenjena za ugroženu poplavu. Ne znam da li znate taj podatak. Pazi, da je radnik stao prvi, ja bih razumeo, radnik, plate male, nego načelnik se prvi nacrta da uzme one balone i iznosi, pazi, na oči svih on iznosi to iz opštine. Ja sad ne ulazim u to kakvi su njegovi ljudski kvaliteti, očigledno, i nisu ne.
ali smatram da to ljudi koji rade ovde, koji sede ovde, ne sme da dozvole. Dakle, jasno da se kaže obezbeđenju, da se kaže ljudima koji se bave tim, to je namenska donacija i to ne sme da ide u pogrešnu ruku. Znači, neko ko ima 100.000 platu iznosi balone s vodom. Što nigde ne. Dakle, to su ozbiljni propusti, kao što su i ovo propusti nekada. Dakle, ovaj problem datira od, ne znam, recimo 7-8 godina unazad. Od 2000. do 2005. 2006. to bilo intenzivno, znate, ne treba vam mnogo prostora da vi te stanove podelite. Nije tu, ne znam, nije koliko stanova, možda 30-40. Ali su oni svi u kratkom vremenskom periodu podeljeni. Bez bilo kakvih kriterija. Znate, šestočlana porodica, ne znam, niko od roditelja ne radi četvoro dece, niko od roditelja ne prima Kolubarinu platu, i to je recimo situacija kada treba da se to sve vreme. A dobijali su oni koji čak nemaju zasnovanu porodicu, imaju dve plate, velike plate. Opština je to zaboravila i oni se skućili i njih baš briga. Neka su oni radnici bilo kog javnog preduzeća. Dakle, ni za kog nema privilegije. Prečešljajte to, možda će se nešto pametno moći izvući iz toga. Da se kao šesta tačka dnevnog reda uvrsti informacija o aktivnostima po izmeni dopune statuta. Ključna stvar koju treba rešiti što pre, dakle najkasnije od sledećeg budžeta kako bi se izbjeglo dalje finansijsko maltretiranje naše opštine. Dakle, ovde je i pre nego što je konstituisan ovaj saziv parlamenta bilo reči o tome kako će ova generacija, da vas tako nazovem sportski, ova generacija, ne kažem ovaj saziv, da to pitanje reši bez inicijativa, bez bilo čega, dakle to su veze i vezice, kumovi, prijatelji, ministri, tako dalje i tako dalje. Međutim, to naravno ne može, gde si brate, šta radiš i tako, taj fazon ne prolazi nigde, već mora da se poštuje procedura i kada se to shvatilo, Skupština je ušla u proceduru tako što je donela određene zaključke i predloge pre svega, pa potom zaključke i uputila ka Skupštini grada. Međutim, evo do dana danas je, pazite, 2,5 godine je prošlo. Dakle, odnosno zakačeni budžet iz 2012. Dakle, 13. 14. to je dva budžeta. Približavam se, zbog sve opšte situacije, znate da je budžet izglasan pre, ne znam, 30-ak dana, možda i manje. Dakle, to je razumljivo. To je greška oni koji su izbore raspisali u trenutku kad to nije, njima je bio interes sasvim nešto drugo. Nisu razmišljali o tome da će opštine ostati bez budžeta, dakle će funkcionisati sa privremenim finansiranjem više od pola godine. Ali hajde, to nije na vama, odnosno na nama, nije niko mogao da utiče od nas na to. Ali na šta može da se utiče? Može da se utiče na to šta je sa onim obećanjima koja su data u predizbornoj kampanji. Dakle, bila su jasna. Šta je sa tom inicijativom koja je poslata? Ko je u komisijama od naših gradskih odbornika? Da li ima u tim komisijama koji se bave predlozima koji stižu sa prigradskih opština? Mi to ne znam. Možda uopšte te komisije nisu formirane. Tako da ovo pitanje neće biti na dnevnom redu Skupštine. Gradske skupštine. I mi ćemo do kraja ovog mandata se suočavati sa istim problemom, a to je drastično manji budžet u odnosu na sve druge opštine. Postoji drugi način da se to pitanje reši. Da Skupština, da se mi pojedinačno ne, da kažem, animiramo po tom pitanju, a to je da se pokrene inicijativa prema Skupštini grada Beograda. Da se raspiše referendum. Dakle, vi imate tamo većinu.
odvojite Lazarevac kao opštinu, dakle, Lazarevac ne traži status grada, tim ništa ne dobije. Ništa ne dobije. Ali kao status opštine koja nije pri Beogradu, dobija budžet poput budžeta opštine Lajkovac, ali smatram čak i veći, zato što smo teritorijalno veći, zato što smo po broju stanovnika drastično veći u odnosu na tu opštinu, i ako je njima 1.300.000.000 budžet, opštini Lazarevac će biti 1.700.000.000, 1.800.000.000 ili 2 milijarde. I onda vi vidite koja je razlika, imate 750.000.000, imate 1.000.000.000 još na to. Tek umjesto da se borite da promovišete vašu priču na pravi način, ne, nije to priča, došao mi drugar s Voždovca i donio mi krevet. Znaš, on je moj drugar, on je zbog mene došao tu da pomogne i da podijeli tu donaciju. To je besmisleno. Mora se poštuje procedura, da se kaže institucija je došla. Ta institucija je predsjednik opštine Voždovac. I donio je to. Kakve veze ima, da li je on prijatelj ili nije, ne. E, to tako funkcioniš. To nije dobro. Neka je to možda lična promocija. Ne. Ne osporam to, svaki ima pravo. A dajte da rešimo ovo pitanje, svi ste galamili oko statuta. Vi naprednjaci najviše. I to je činjenica. Vi ste burni, pa mlati glavom, ali je tako. Dakle, ništa po tom pitanju niste uradili, sada ćete odbiti ovaj predlog, jer vas to ne interesuje, kao što vas ne interesuje ni komunalno. Jer sam rekao da ćete to pitanje zaboraviti. Vi ste samo ispunili onu formu da komunalno da na dnevni red sa zakašnjenjem zbog svega onoga što se desilo, tako tamo, štrajk, plate itd. Podeli su taj izveštaj o radu ili program poslovanja, ne znam tačno kako je glasila tačka dnevnog reda, to je prošlo i zdravo doviđenje. Neka izađe sad neko ko je zadužen za to da kaže dinamika otplate je onakav kako smo planirali. Po onom sporazumu koje je ovo telo usvojilo. Ne, nego će na godinu dana opet kad komunalno dođe u stisku da sednemo i da kažemo kriv je onaj od pre 5 godina što je situacija u komunalnom tako. I da se poredi, nije 2,5 godine isto, koliko i 4 godine biti na vlasti. Pa da se razumemo, razlika je u godinu dana, tako. I to je nikakvo opravdanje, besmisleno opravdanje koje lično ja ne prihvatam, a verujem i građan. Da se kao 7. tačka dnevnog reda uvrsti infrastrukturno uređenje prostora gradske zone. Dakle, uopšte ne umanjujem značaj onoga što treba uraditi na prigradskim mesnim zajednicama i to je neosporno. Dakle, mi smo u više navrata, čak i u ovim dopunama imam. Hoće da utišate rivu, pazite, on se okrenuo tamo i priča sa naprednjacima, vlast, mi ste mogu sve. Ja ne mislim tako. Molim se odbornike da moguće govorniku da nastavi svoje izlaganje. Po meni ne čuješ. Ne, ja ne želim da te čujem, ali prosto pa okrećeš leđa. Pa izađi. Ako ne možeš, ti treba poštoješ dostojanstvo skupštine. Ne dokrećeš leđa. Nemojte to bezobrazno. Nastavite, molim se. Pa naravno, neću da dozvolim da me ometa neko ko je... Dakle, infrastrukturno uređenje gradske zone. Svi su svedoci da su trotoari, staze, stepenište u gradskom delu u katastrofalnom stanju i da neophodno hitno krenuti sa infrastrukturnom reanimacije. Od hitno. Dakle, nema trotoara u gradu da nema neku udarnu rupu. Nema trotoara da su svi ivičnjaci postavljeni ili kako treba, a ima, naravno, na mnogim mestima i problem da ih uopšte ne. Onaj prilaz hramu, pa evo vam u ulici Voke Savića na stepenište, pa svake godine se to radilo, ljudi. Svake godine naložite nekome, nije bitno, neka na crno uradi KGL, neka uradi javno komunalno preduzeće, neka direkcija zamoli nekog preduzetnika koji je dobio posao na lepe oči, ne zato što ima kvalitetnu firmu. Zamolite da te ploče ulepi, to je ruglo.
Ne govorimo o ovim započetim poslovima, ovo je tek posebna priča, završetak glavne ulice itd. itd. Ali to su sitne popravke koje daju na funkcionalnost, koje daju i vizualan efekt. Kako ćete vi da privučete nekoga, taj neko ne može bezbedno da dođe do glavne ulice? Dakle, svake godine su se sredstva odvajala da se to pitanje reša. Evo, ni prošle godine, ni ove, mi to ne doživljamo. Odnosno, nemamo priliku da to vidimo. Pa što? Su ljudi ozbiljne stvari, a ne treba mnogo sredstava. Nek je budžet i 200 miliona. Za ovo je moglo da se uradi. Dakle, donacije za, ne znam, za svašta nešto i to je u redu, ali moglo je ovo da se pokrije. Šta da očekuju ovi prigradski mesni zajednici? Mogu očekivati samo kad je potreba da se bira savet mesne zajednice, da kad su izbori, prolete mašine kao što su proleteli u petki i napravili tamo haos. Znači, rupa na rupi, nov asfalt nema mesec dana, koliko? Ne, ima više. 4 meseca. Rupa do rupe, ljudi. I svaki projekat koji je realizovan je otprilike u tom rangu kvalitete. O čemu pričam? Bolje ne raditi. Sačekati, obezbediti dovoljno sredstava da se to kvalitetno uradi. Pa to u organizovanim sredinama ne bi dozvolili da bude u nekoj sporednoj uličici, da ne govorim o tranzitnoj koja je vrlo, vrlo opterećena. Da se kao osma tačka dnevnog reda uvrsti informacije o stanju mreže vrelovoda, za nešto više od 2 meseca počinje prva, odnosno nova grejna sezona, sudeći prema onome što vidimo, neophodne radnje koje se preduzimaju su minimalne. Dakle, ne smemo da se rukovodimo onim vremenskim prilikama koje smo imali tokom prethodne zime, dakle, izuzetno blaga zima i moglo je se, da kažem, podneti i to kad se grejanje u januaru, sredinom januara, isključi da bi se, jel tako, neke radnje izvršile. Ali ono što sada sa ove instance znamo, to je da će zima biti izuzetno, izuzetno teška. Izuzetno teška, i kada to uzmete u obzir, morate da pre svega date izveštaj o stanju mreže. Dakle, ne koliko se sredstva vi kao vladajuća struktura opredelili prema toplifikaciji, direkciji, komunalnom radiju i pozorištu, već da se kroz izveštaj jasno kaže sporne su te i te tačke. Druga stvar, radnici Kolubare će tek imati problem sa upisivanjem derivata za ogre. I to znači da prosto ovo daninsko grejanje treba da se širi ozbiljnijom dinamikom u odnosu na ovo što sad imamo prilike da vidimo. Ne vidi se to, dakle, ni jedan ogranak se ne širi, nismo imali ni jedan ogranak konkretan da se kaže da je novih 100 domaćistava, 150, 200, 300 miliona priključeno na daljinsko grejanje, a da ne govorimo o spornim tačkama u gradu. I vidjet ćete, dakle, kako će biti ukoliko sad ne preduzmete mere. Dakle, posle ovoga već sutradan ili za 5 dana možete da sa direktorom i menadžmentom toplifikacije sednete i napravite plan da se podhitno uradi sve ono što je u ovom trenutku najvažnije, dakle, da oni koji već imaju to daljinsko grejanje, fizički ga imaju, instalacije dolaze do njih, oni nemaju ovako, zato što su problemi razne prirode, da to prevazi. Znači, svaki predlog dopune dat na vreme. Znači, ja sad govorim o ovome na plus 40. Dakle, ja se razumemo, na vreme, a vi vidite kako ćete. Da se kao 9. tačka dnevnog reda uvrsti inicijativa za što hitnim izgradnjem gerontološkog centra, uslova ima, početna osnova takođe postoji, dakle, pitanje je samo kada će se pristupiti konačnoj
realizaciji pomenutog projekta. Da vas podsjetim, Beograd je obećao da će dati do duše neka druga, da kažem, struktura ljudi. Međutim, kada je interes građana u pitanju, to prosto ne sme da postoji. Bez obzira gde je koja struktura vlasti, postoji nešto sasvim drugo, što je, da kažem, primenjeno u svim civilizovanim zemljama, a to je da institucije sarađuju. Da li je načelo institucije žika ili mita, to uopšte nije bitno. Mi, nažalost, još uvek ne možemo da dostignemo ni najmanji stepen tog stadijuma i zbog toga treba hitno pokrenuti inicijativu. Sve je više oni koji moraju utočište da traže u Barajevu, da traže u Aranđelovcu, da traže na drugim mestima, što dodatno uvećava troškove. Dakle, porodica treba da odlazi, da dole i tako dalje i tako dalje. Dakle, ovo je kolonija, naša opština je kolonija, industrijska kolonija. I sve dok ima iskopa uglja, ovo opština će se širiti. Dakle, iz dana u dan uvećava se, hvala Bogu što je tako, broj stanovnika. A samim tim i ljudi kojima je potrebna ova usluga. Dakle, ima tih lokacija u neposrednoj blizini centra grada, koja može da se iskoristi i da se da Beogradu, da Beograd proba da da neke pare da se to realizuje. Koliko imaš vremena, pratite vi? Znači vam već. Imate još 5 minuta. Bog te. Bolje od Milinkovića. Molim? Bolje od Milinkovića. Zašto bolje? Nisam još živo što primetio, pusti to. Da se kao 10. tačka dnevnog reda uvrsti izvešta radovima na izgradnji trotora u mestu zajednice Zagorka Dragović. Dakle, urađeno je, pa ajde se ne lažemo, između 70 i 120 metara tog trotora i stalo se s tim. E sad, pitanje, znate šta je tu najspornije? Moguće je da nema sredstava. I to je u redu. Nemamo mogućnost da nastavimo sa radovima i to neće niko zameriti. Ali onda postoji problem koji je evidentan i kada je u pitanju glavna ulica. Dakle, novac je dat, a posao se ne završava. E, to je ono što je strašno. Gde su onda pare? I kada će se to završiti? I da li će se uopšte ikada završiti? Kad god se u neki projekat ulazimo, kao recimo i ova raskrsnica dole, semaforizacija, to je Stevićev projekat, čuvena semaforizacija, još uvek Ivišnjake Steviću nisu namestili u Dula Karaklajića. Onda na umu. Verujem da si to vide. Ali reši to. Znači, privodi, kad uđete u posao, završite to do kraja. Neka je to jedan. Ne morate ući u realizaciju 10 projekata, završi jedan, pa onda kreni u drugi. Razumijem da tebi važno da sad, znaš, bude 60 gradilišta otvorenih i da skakućeš od jednog do drugog, ali završi ono što započeš, to je vrlo bitno. Dakle, Zagorka Dragović, 100 metara najviše, možda sam loše procenio, neki 150. Ajmo dalje, prolazi vreme, ne može se u novembru raditi. U novembru će da se izađe na teren, pa ćete bez kišobrana stojiti ispred kamera, kako ste vi bogati ljudi iz naroda, kako na kiši stojite, kako ovo, kako ono. A uopšte nema potrebe za tim. Završi poslove kad se oni završavaju. I gotova priča. Da se kao 11. tačka dnevnog reda uvrsti izvešta rada javnog pravobranioca. Potreba postoji, dakle, kompletno upoznavanje sa svim predmetima koje je pravobranioštvo procesuirao u poslednje 2 godine. Zašto se mi ne bavimo tim? Da vidimo koliko je opština sredstava morala da izdvoji za nemar direkcije, toplifikacije, komunalnog, radio Lazar Stevesti, ali javnih preduzeća ili službi. Koliko je postupaka pokrenuto protiv, ne znam, službenika opštine, koliko je štete naneto pri izgradnji fekalnog kolektora, recimo, nije bitno, eto, dajem primer. Da li je neko utužio opštinu,
da li je to uopšte realno i tako dalje i tako dalje. Dakle, ima tu gomile predmeta vrlo interesantne. Da postavimo pitanje zašto smo mi uopšte ulazili u taj postupak? Da li ulaskom u taj postupak mi zapravo zaista štitimo interese opštine? Pazite, i to možemo dovedemo u pitanje. Iz tog razloga je to bitno. Da si kao 12. tačka dnevnog reda uvrsti brzo ću predsjedniče. O radu Saveta za sport. Izveštaj podrazumeva sveobuhvatno stanje i ulogu Saveta u samom razvoju sporta. Da malo protresemo to. Da vidimo. Bilo je tu rezultata, bilo je i nekih drugih stvari sa kojima ne možemo baš da se pohvalimo, odnosno i ne bi trebalo da se s tim hvalimo. Ali to ljudi ne znaju. E, dakle, transparentnost u radu treba da bude na najviše mogućem nivou. Dajte da vidimo koliko opština, a opština znam da ulaže i od uvek je ulagala u sport. Što je to problem da se kaže, izbacite to kao tačku, nema me predsjednić to prihvati, šta njega tangira to, da li će se o tome razgovarati ili neće. I da vidimo gdje škripi, šta im možda trebalo više pokurati, tako da se čuje više mišljenje. Znate, subjektivni su oni koji su upravi klubova, subjektivni su oni koji su članovi saveta. Sad smo uzeli savet za sport, generalno, i svih drugih saveta. Da pogledamo iz nekog drugog ugla, to je suština. Sljedeća stvar, da se kao 13. tačka dnevnog reda uvrsti osnivanje muzeja. Ne znam gdje je zapelo i sami ste krenuli taj postupak pa i red da se taj postupak okonča. Dakle, još uvek su mnoge stvari oko muzeja. Dakle, osnovanje fonda, to je protiv, da kažem, svih nekih zakonskih procedura, odnosno nisam se dobro izrazio, dakle, ne protiv zakonskih procedura, već nije u onoj formi u kojoj bi muzej u nekom trenutku mogao da zaživi i da funkcioniše kao svi ostali muzeji. I sada, šta treba uraditi? Treba samo tu preregistraciju i kako se to možda i drugačije kaže, ne znam, da ta institucija dobije status muzeja. Vi ste se zaleteli da gradite zgradu. Hoćete po svaku cenu da je negdje zabodete, da stavite tablu, muzej i vi ste posao završili. Pa to nije muzej, ljudi. To može tako da se radi. Dakle, mora da se postepeno uđe u sam taj tok osnivanja, da se predvide neke druge stvari koje su drastičnije, važnije od ovoga kako će zgrada izgledati. Zgrada će izgledati kako će izgledati. Biće donacija, ona može se izgledati za, ne znam, za 100.000 evra. 150, 200, nije važno. I to može se obezbediti, nije problem. A šta će biti sadržaj muzeja? To je ono što je ključno. I privući pažnju, dakle, taj muzej, kao i pozorište, kao i ova turistička agencija, sve to što je osnovano, treba da privlači pažnju. Dakle, ne bude da je to osnovno samo reda radi, da budemo u trendu. Da pratimo trendove velikih centara. Hoćemo i muzej, hoćemo sve to lepo. I sve podržavamo, ali dajte da se uđe u ozbiljnu proceduru, da se to privede kraju. Da se kao 14. tačka nema uvrsti izveštaj o stanju infrastrukture i tekući radu u mesnim zajednicama koje su pogođene napredovanjem kopova. Sliči se utisak da su te mesne zajednice potpuno zanemare. Kad neko pozove, a šta, vas će da plate, vi će da se iselite i to je to. Dakle, nekoliko primjera, da sad ne bi s tim opterećivao, nekoliko primjera da su ljudi zvali, evo konkretno u Vreoci, ozbiljni gubici vode. I umjesto se zakrpi taj metar da se reši, već evo 2,5 mjeseca se taj problem rešao. Znači, ljudi plave sve vreme, dakle, dvorišta im i kad je plus 40 puna vode, ili ulaz, prilaz dvorišta. Plus ono što je još strašnije, to su ti gubici. Ma to je dragoceno, ljudi. Neke i tehnička voda, neke neispravna voda, ali se može
koristiti u neke druge svrhe i biti od izuzetne koristi. Dakle, treba da tretirate predstavnike saveta mesnih zajednica koji pripadaju tim teritorijalnim organizacijama koji su pod udarom kopova, da se te neke sitne, dakle, ne traži se asfaltiranje sad puta koji će se prekopati za ne znam nija, 2, 3 ili 5 meseci. Ali ove osnovne stvari, to treba rešiti. I evo, poslednje, predlog programa za proslavu stogodišnjice od Kolubarske bitke. Vrlo bitan događaj koji ne sme da se isfušeriše. Dakle, maksimalna posvećenost ovom pitanju može biti od izuzetne koristi za našu opštinu. Organizacioni odbor, koliko znam, postoji. I bavi se tim pitanjem. A da vidimo šta je to. Da vidimo da li je to samo ispunjavanje forme, da li je to prepuštanje resornom ministarstvu da oni defiluju ovuda sa fijakerima i da ministri i predsednici država i ne znam ko sve dođe ovde da kažu šta imaju da se okrenu i da se sledeći put vrate tek 5 dana pred dana održavanja nekih izbora. Dakle, Lazarevac ne sme da dozvoli, u redu je, treba da postoji protokol ministarstva, to je, da kažem, obeležavanje koje država prati unazad ko zna koliko godina, ali ne sme da se zapostavi činjenica da je Lazarevac taj koji treba da bude nosilac toga. I nije mala stvar, 100 godina. Dakle, to mora da bude baš dobro osmišljeno. I da se Lazarevčanima taj dan da ozbiljan sadržaj i da Lazarevčani tog dana budu na ulici, a ne pokupite radnike iz opštine, aj sad tamo da stojiš da bi se napravila gužva, ili po partijskoj liniji aj svi po 10 i da ima 5-6 ljudi. Dakle, ne tako, nego dobar sadržaj da se osmisli i da ima kvalitetnih ljudi koji to mogu da urade, dajte im prostora i pomozite finansijski i očekujem, ali zaista posle ove letnje pauze, ne znam da li se do 1. septembra više biti sednica, da li su sva preduzeća podnela ove izveštaje, jesu, odnosno račune. Dakle, da u septembru sednemo i čujemo, evo i tebi se predsedniče obraćam, a i predsednik opštine, da uvrstite u dnevni red, da oni nas izveste i da onda svi zajedno pozovemo sve građane da tog dana budu učesnici te proslave. Hvala predsedniče, ako sam prekoračio, jesam. Hvala vam. Dajem reč, Bojan Stević, zadnji gradski opštinik. Poštovane kolege odbornici, predsedništvo, dakle, član 140, reklamiram povredu tog člana, taj član ste vi povredili, a kada ću vam i zašto. Možda to nije, da kažem, uočljivo, možda to nema, ali evo sad ću citirati pa ćete vi sami vidjeti, dakle, moje tumačenje ovog člana je tako da smatram da ste povredili, eto, pa će se Skupština izjasniti. Pravo i dužnost odbornika da učestvuje u radu Skupštine gradske opštine i njenih radnih tela izvršava poverene zadatke. Ko je meni kao odborniku poverio ove zadatke? Neki građani, tako. Vi ste samo registrovali to ovde, to je obavezno. E, ja sam tražio posle izlaganja zamenika predsednika da izađem, jer to tamo neki, to se odnosi, samo sam ja pre njega bio na Vojvodini, koji tamo neki. Dakle, trebali ste mi dati tu mogućnost da odgovorim, dakle, to je moja dužnost kao odbornika, dakle, osetio sam potrebu, javio se za reč, međutim, to mi nije omogućeno. E sada, utvrdili smo da je po mom shvatanju povređen taj član poslovnika, a šta je suština? Koga briga kako će ulica da izgleda i tamo neki izrazi, termini, ovde će kišna kanalizacija ići na levu stranu, neće ići na desnu, trotoar će ići, ne znam, pod uglom od 80 stepeni. Šta?
pokazuje svoje znanje oko onoga što se dešava uopšte. To je neki izveštaj, to je smešno. Pitanje je jasno i glasno. Kad kreće, kad se završava? I ovo je u redu, koliko će da košta. To što je iznosio, koliko će da košta, to je u redu. Da ne bude kao i sa glavnom ulicom. Pare date, a neće završiti za 10 godina. E, to je ono što je sporno, to je ono o čemu treba da se, govori. I to se očekuje. Od mene se očekuje da kritikujem poziciju, ali tako? Ako je nešto dobro i da pohvalim. Nisam ni protiv toga. Ali od onih koji su na funkciji, očekuje se da kažu suštinu. To što ću ja malo da kupujem vreme, to što ću ja malo da komuniciram s predsednikom, to što ću da pominjem neke ljude, dakle, to je sve stvar delovanja opoziciji. Ne može predstavnik vlasti da izađe se tako ponaša. Da kaže, ovo će biti pod uglom ovamo, stani sa senčaj crni imovinski odnosi, to nikog ne interesuje. Ti znaš šta je procedura, rešava je i kaži kad su rokovi. I ti si onda dobar predsednik. Sve ostalo je ništa. Navešću vam dva primjera. Šta se dešava? Kaže, bezbednost kamere. Kakva bre bezbednost, ljudi? Izbacili smo dokaze juče. U dvorištu doma zdravlja. Od 12 do 17 časova se dilovala droga. Dakle, postoje snimci, oni su danas, ja ne znam da li je Blic to objavio, bit će sigurno na svim grupama, bit će na društvenim mrežama. Mi govorimo o nekoj bezbednosti. Od 12 do 17 časa, odmah vam kažem, Jugo, Beli i Golf. Odakle nama informacije da će se dilovati droga u domu zdravlja, a da policija nema? E, to je bezbednost. A to, da li ću ja voziti 55 ili 57, kako ću da vozim? Kako neću poštovati ograničenje kada svaki 15 metara imaš semafor? Dakle, ja i da hoću da vozim kako meni volja nalaže, ja i ne mogu jer su semafore, evo sad će dokače gore kod bolnice. Znači, proći sad ovaj deo, svi će ljudi obilaziti, neće nići ovom trasu. Onda bolje to neka bude pešačka zona i da završim posao. I pazite, to ne ulazi u dnevni red. 5 puta smo tražili, dajte ljudi, uvrstite u dnevni red bezbednost. Znate, nije bezbednost samo u saobraćaju, dok se tog saobraćaja kopijani plot. Ovo je bezbednost. I što je najgore, u poslednjih nekoliko dana se hapse članovi udruženja Svetog Sava. I razna krivična dela se pripisuju, koja nemaju veze sa životom. Ajmo da vidimo ko je umešan. I još jedna stvar koja je vrlo bitna, ne tiče se svega ovoga, ali to treba da se iznese po cenu, da sad pozoveš obezbeđenje i menose odade. Ja to moram da kažem. Ovo oko humanitarnih aktivnosti, ovo poštenje koje oni iznose ovde, da li vi znate da se iznosila humanitarna pomoć iz sportskog centra? Da li znate da se zna ko je to radio? Da li znate da je to procesuirano? Da li znate da to ima direktne veze sa ljudima koji su na čelu opštine? Ne znate. Vidjet ćemo da li će se zataška. Postoji video snimak osobe koja je to radila. A onda ćemo da se pitamo, dakle, za nekoliko dana ćemo ponovo da se pitamo gde su ti koji su izlazili ovde i objašnjavali kako ulica treba da ide, ne sme da ide pod uglom od 50 ili 60 stepeni i o bezbednost. E, samo, izvinite što sam zlopotrebio, evo, ne mora se skupština izjašnjavati o povredi člana 140 da bi, eto, ublažili ovo vreme koje sam ja prekoračio. Nema smisla. Mislim da je očigledan povod i da tu sad ne treba nešto mnogo da objašnjam. Šta je u suštini problem svih ovih diskusija? Govorim sad o odbornicima pozicije, mada oni nisu samo odbornici pozicije, već to su neke druge funkcije, direktori su zamjenici, direktori itd. I oni sad smatraju da mogu, jel tako, da se ponašaju kako njima padne na pamet, odnosno da se veoma često ponavljaju. Dakle, kad kažem padne na pamet, ponavljaju se. Uhvatili se te armature, pa armature u redu. Jasno, zato i to je to.
Čekaj bre, ne govorim tebi ništa. Dakle, što se tiče velikih crljena i svega onoga što se desilo, na prethodnoj sednici sam zvanično pre nego što je Iko, ja mislim da je čak i Milinković tada predsedavao, tražio da se Skupština izjasni, da se svim odbornicima do kraja godine uzme ta mesečna panaža. Ne, nego ćemo mi na sledeći način to da uradimo. Svako od vas pojedinačno neka sad izađe za govornicu i neka kaže ja, taj i taj, pozivam stručnu službu, odnosno zaposlene u skupštinskoj službi, da sa mojim novcem, odnosno tim novcem kojim opština uplaćuje kao nadoknadu, usmeri ka nekom računu. Na što to liči? To liči sa promocije. Svako od nas pojedinačno je mogao da izađe da kaže to što je prethodnih rekao. Potpuna besmislica i zato sam ja reagovao, znate, onda svako od nas treba da izađe to da kaže. U redu je da se kaže, ljudi, dajte da Skupština donese zaključak ili odluku da se to uradi. I da vidimo ko glasa, za, ko protiv. I onda ćemo sve znati. Ali to je nešto što ne treba da koristite. Dakle, to vam je moj savjet. A što se tiče toga ko je od koga šta naučio, pazi, ima oni koji nikad neće učiti ništa. Ja sam bar naučio. Ono se je ove 100 godine. I tako će ostati. Kažu poplave. Za poplave su jednim delom krivi igrači. Neverovatno, zato što je pustio njivu metar, zato što je, mislim, tako je obrazloženje išlo sa ove govornice. To su tolike besmislice. Pa nego šta će nego zaposlen u uslugama i u Kolubari i u javnom komunalnom preduzeću da izađe i da pomogne? Ko će drugi? Kaže, nemamo vojsku. A ko je ukinuo vojsku? Ko je uništio vojsku? Vi i vaši prethodnici. Uništili se, nemamo vojsku i to je tačno. Nemamo rezerve ničega. Gde su desantničanci? Gde tražimo agregate i šeške da dođe da bi mogli nešto da urade? Ko je odgovoran za to? Ne, palo sve na junačka pleća, na prednjaka, oni će sad to da rešavaju, odnosno ne mogu da rešavaju onako kako su baš obećali, zato što smo mi, da izvinete na izrazu, zagovnali u prethodnih, to sam naveli, u prethodnih 4 godine, vi su se više ovde popeli, pazite, nisu 2 meseca na vlasti, nego 2,5 godine, ljudi. Za godinu dana idu nam novi izbori, godinu i po. Znači, mandat istekao. I vi ćete i dalje da se vraćate i pozivate na tamo neki period pre 100 godina. Dakle, suština je da se krene sa akcijom. Da se ne kaže mi ćemo shodno mogućnostima našim. Dobro. Građanin izađe i kaže, molim vas objasnite mi, evo, sve stručnjak do stručnjaka na vlasti. Objasnite mi šta je to, odnosno, ajde tu rečenicu, shodno mogućnostima. Šta to znači? Čemu je to jednako? Je to jednako pola miliona dinara, je to jednako 2 miliona, 100 miliona, 300 miliona. Ljudi hoće konkretno izaći, kažete ne može, dobit ćete svi po 50 ili 100 hiljada dinara i to je to. I završena priča. Da ljudi se okrenu tim poslovima, da završavaju, da se snalaze, da uzajmljuju novac i tako dalje i tako dalje. Znači će se oni. Molim? Prije vas. Pa da ga čujem bolje. Nije prišao mikrofon, znaš, zbog toga. Poštovane kolege odbornici, odnosno ono što je ostalo odbornika u sali, pa je ovako, to što ste vi, Milenko, pa izveštaj podneli, to vam je kao i kad Dušan Marković podnosi izveštaj, dakle, sa stručne strane, jedan konto, drugi konto, ova ekonomska klasifikacija, ekonomska klasifikacija, i to je u redu, to ne može se promeniti, to je činjenično stanje, nešto što ste vi dobili jeste uređeno zakonom pred svega, a potom, naravno, vas polaže sa sredstvima koja su vam uglavnom dodeljena i tu nema ništa sporno. Šta je ovde sporno? Ovde je sporno to što mi nemamo predstavnike i što je postala praksa. Da oni koji vode preduzeća ne podnose nikakve izveštaje.
i kriju se iza ovih tabelarnih izveštaja koji ukazuju naravno na odluke nadzornog odbora, veća gradske opštine i same preraspodele sredstava po ekonomskim klasifikacijama, pozicijama itd. itd. Po meni je to neshvatljivo. Dakle, stvar je da se vidi, kad se kaže program, u redu, podrazumeva da je, ne znam, 220 miliona, primjer dajem za glavnu ulicu, opredeljeno sredstava ili 20 miliona, nije bitno, ali ono što također treba da podrazumeva program, to je realizacija tih sredstava. Dakle, treba neko, to niste vi, nego oni koji vode to preduzeće, da jasno kažu. Dakle, mi smo spremni da u ovoj godini realizujemo ta opredeljena sredstva ili nismo spremni zbog, pa se onda navedu razlozi zbog kojih se ti poslovi ne mogu privesti kraj. Dakle, mi generalno imamo iz sednice u sednicu ozbiljan problem sa ovim. Molim? Ovo je plan. O planu i govorimo. O programu. Jesi plan i program aktivnosti. Naravno, meni je to potpuno jasno, o tome i govorim. Da bude izmeštaj, onda će se ovo. Ne. Ajde sad nećemo ovako izmesti, ja zgovorim. Dakle, šta je suština? Suština je da onaj ko je na čelu preduzeća podnese program poslovanja ili plan poslovanja. Isto tako da podnese i taj izveštaj. U programu poslovanja, dakle, postoji, jel tako, nešto što se zove, ne znam kako me to rekao, ali pretpostavka da će se nešto uraditi ili neće uraditi. Da će u ovoj godini biti, ne znam, toliki suficit ili deficit i tako dalje i tako dalje. To je ono što nas suštinski interesuje. A mi sami možemo da iz ovih tabela nađemo, ne znam, 2, 3, 6 ekonomsku klasifikaciju, ne znam, održavanje objekata i tako dalje, tako dalje, potpuno nije bitno. Dakle, to je ono što je važno. Ima tu mnogo još stvari bitnih koji se ne tiču, jel tako, ovih sredstava koje su, odnosno tiču se sredstava koje su obezbeđena i planirana za realizaciju ovoj godini, a to je svakako bahato ponašanje rukovodioca i menadžmenta i direkcije i drugih javnih preduzeća i o tome treba da se govori, ja sa vama ne mogu o tome, zamenik direktora je tu, ne bi bilo loše da se izađe, da se kaže kakva je situacija, da li je ovo realno, vidite, mi izlazimo iz građevinske sezone, da li se može postići, da li je pametno odvajati sredstva na neke pozicije, a da pritom ste ograničeni vremenski, dakle možda je ta sredstva trebalo usmeriti na neke druge pozicije, ne zato što se to nekom neće politički svideti ili ovako i onako, već da bi zaista realizacija bila na nekom nivou. Ovako, bez obzira što je mali iznos sredstava vašeg budžeta, i to je pitanje da će do kraja godine biti realizovano, dakle, zaista je pitanje zbog loše postavke. Da je bolja postavka, verujem da bi do kraja godine ovaj iznos sredstava bio mali za sve potrebe. U poslovniku, Branko Borić, dovoljete. Ja se javim. U poslovniku ima predlog.